sutra 19.8. na Starom gradu je skup od 12 do 14 časova. Tako da bi u 14 časova mogli krenemo prema Jarku. U Jarku smo otprilike negdje, planira se tu do 18 časova da stignemo. Posle večere druženje do kasnu noć. Zamolio bi koji ne mogu da dođu sutra na Stari grad da dođu do 10 časova u 20. u subotu u Jarak. Znači Jarak kod tečine kafane, to je odakle počinje Marak. Da bi mogli da prijavimo sam se sve i da upišemo, da dobiju brojeve i majice i da bi krenuli u 11 časova. Plan nam je da stignemo prilike po 15 časova u Šabac, a od 17 časova počinju tačinu riblju čorbi.